Ona je od muke pozelenela. Tokom večeri, nakon što se smirila, Miroslava Mima Živković dobila još jedan slom živaca kada je saznala od Mioni Jovanović da im je neko uzeo novac. Naime, kako je Miona tvrdila, novac je spustila na kutiju njenih cigareta koje su stajale u kupatilu, a odatle je sve nestalo. Dala sam ti u toaletu, na paklo sam ti spustila, poručila mi je ona. Ja uopšte pare nisam videla, pare su sve vreme bile kod tebe. Ubiću je, ne mogu više. Kako možeš tako da uzmiš i ostaviš novac? Oprosti se od para. Kako se na babu tvoju nisi metnula, na koga si? Da ti ostaviš pare, da li je to normalno? Da li je moguće? I sad nemamo ništa. Mione, ja ne znam što se družim sa tobom. Stvarno ne znam, uzvratila je Mima. Indirektno Mione optužila Milicu Kemes, koja je jedina bila u tom trenutku u toaletu, a Bora Santana počeo je da proziva Živkovićevu, kojemu je uputila žestoke reči, na koje joj je on uzvratio još brutalnije, katastrofalnim uvredama, baš onako kako Bora Santana ume. Detaljnija situacija vam je dostupna samo na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.